Uranio Kraljeviću Marko. Hajde, šta se razgalamio? Šta laješ? Evo, sad će odmah. Čekaj malo. Ko sad te to spremaš? Idem ulo. Ma vidi ga, gladan ulo. Pa pričekaj da se skuva varenik. Ma evo odnu babu, vratit ću se ja. Šta je? Što se uzlejo? Što si mi jutro spodranio. Dobar si ti, dobar. Ajde sad da budi družim, ajde. Prvog Čiru, znaš. Čiru! Dobro, brate, čuo sam te. Hajde sad i oci, budi i oci. Ne pas. Uzleo se oko kuće. Ne da mira ljudima ni nedjeljom. Nedjeljom? E, nedjelja, da kako, nedjelja. Aj. Ušto si danas, hitar? Ko rano rani, dvije sreće grabi. E, a da je u školu, morala bi te za uši izvlačiti iz postelje. Ajde, papa, papa. Što je? Ajde, ajde. Odora. Ajde, kasno je. Sunce je davno izašlo. Može ona pregriz zan, ima zub oštri kao nož. Može, može, zna lasta i žicu pregriz, pa uču kokošina, dočepa se jaja. E, lopove to, šta to čina? Lepo za jaja, ali voli onaj piletin. Pa skora na kojici. Eno, Bora. E, sada ćemo vidjeti kako se sreće. Ajmo. Thank you.
Vlasice mi jaja. Šta je ovo? Hvala za jaja. Sjetite se još koji put sirotice Vlasice. Ha, ha, ha. Jesi vidio ti ovo? Ma ko bi to mogao biti? Vrhovčani. Ma zar ona... Zna se tko? Ma zar ona sitneš? Sve ženskad je prvoškolci. Jedino ako nije Ivo. Ma Ivo, Ivo, da tko drugi? Pa kako je samo nađe? Sanjuš je ogarov. Uđe skita s njime pošemo. E, neće se puno pajvenit. Zašto? Donio ja smrljivo jajde i hlasti lakše na njušu. Ajde, šuti. Ti si za ovo sve kriv. Što je na njuši? Pogledaj, lavokradica. Ga naučio pameti, jesi. Naučit ću ja pameti i tebi njega. Ja ti kažem. Ajde, pokušaj. Joću, šta se tu pjevdiš? E, ajde ti vidim. Da se ne bi tebe prepo. Junak ti se rimaš tu džukel uzas. Ali još ćemo se mi sreći. Platit ćeš ti meni za ovo. A što ću ja tebi platit? Jel ono lane? Jest, baš lane. Jel tvoje? Onoga koga ulovi. Koga ulovi? Jel ovo kradica? Ma nemoj, lovokradica. A što ste vi došli u šum? Jagode, brat. Nismo. Tražimo lasicu. Ostavila nam pismo. Soli narep, uhvatit ćete kad na vrbi rodi grožđe. Ako nismo uhvatili lasicu, uhvatili smo smrdljivog tvora.
A ime mu je Ivo. Drugi put ću vam zapljeniti zam. Pa bila prazna ili puna? I ne špiljajte više po šumu. Jer će biti batina. Rekao sam. Do puta Goričane, od puta Vrhovčane. I kvit! Oho, pazi gazde! Ovdje jesam, baš gazda! Garove! Gdje si, Garove? U miša rupi! Vidi, ovako ti je zavrat. Vidio sam, vidio! Mogao ga je odavit! A Garo samo ciju, ciju i pobježe. Žirep! Za malo ga nisi priklo. Žirep, ga je moj sokol spasio. Jeste ono sunce mi. Šta ćemo s njim? Vidi ga ja štjadno što se skutrila. Ženi jadan, sve drhti. Nek se malo odmori, skupit će snagu pa će sam otići. Ma kako će sam? Vidiš da je to još maleno, nejako. Još se nije odbio od sise. Ako ga pustimo, skapa će odgladi. Pa šta ćemo onda? A da ga odnijeti kući, ja ću ga hraniti mlijekom. Pa kad sam uzmogne pas, pustit ćemo ga. A šta će reći Čeče? Šta će reći? Primit će ga. Primit će ga. Znam i ja da će ga primit. Primio bi ga i moj ćaća. A kad malo jača, znaš što ga čeka? Podnoj. Ko ne bi mlade srnetine? Ja ne bi. Ne bi ni ja. A da ga negdje sakrit? A gdje? Ja znam. Reci. U daščaru. Kakvu daščaru? Pa u daščaru gdje su nekad stanovala drvosječe. Daleko od puta. Niti ko dolazi, niti ko prolazi. Zarasle su do nje sve staze i bogaze. Jel to tamo gdje kažu da su našli mrtvoglavog čuvara? I kad je to bilo? Pričala je meni baka da se noću javlja. Kako javlja? Čuli ljudi neko stenjanje. Ko neko jaukanje pošu. Šta ja znam, nisam ga slušao. Ih, priča se, svašta se priča. Trla baba lan da je prođe dan. Kućeš bolje za nas. Nek se priča, bar neće nitko dolazit. A za duhove ćemo lako. Njih se ja ne bojim. Ne bojim se ni ja. Ajmo mi. A ko neće, nek ostane. Tako je, ajmo. Ajmo. Ivo! O, Ivo! Oj! Jesi li donio jelici jagoda iz šume? Nisam. Nisam imao kad. Kako? A šta si radio? Naišao na lovokradicu. Baš kad je pucao u koštu. Košta pala, a ja za lane. Čekaj. Pusti sad lane. Kakav lovokradica? Gdje? Dolje u šumi. Kod Marina potoka.
Ma nije bio ni 10 metara od mene. Jes, jes, ja sam čula pucnjavu. Ja sam pošla od Oljana, pa udarla pričacem krošumu da naberem neke travke. Ma nisam bila ni na polovini puta kad je zaprašilo. Odmah sam pomisla da je lovokradica. Ma jesi ti to vidio? A, opasan je to svak. Ne žata se taj pripucat ni na čeljade ako ga zatekne na djelu. Ne voli on svjedoka. Ako ga ikad susretneš, kravi se da ga ne vidiš. Jesi me čuo? Jesam. Jesi ga baš vidio? Jesam. Rođenim očima. Rođenim očima. Kiko! Ovamo. Šta je? Ivo je vidio lovokradicu. Lovokradicu? Jes, lovokradicu. Pravo. Pucao je. Pucao? Pucao, pucao. Ivo! Šta je? Mislim da se uzrao lovokradicu. Jes, istina je. Gdje? Od dole u šumi, kod Marina potoka, ubio koštu, zametnuo se s njom i bježao. A ti? A ja? A ja se mislim, e ne ješ majiti sine. Naću ja tebe. Pogledam i vidim na zemlji trag krvi. A ja za tragom, čas se izgubi, a ga ja opet nađem. Ako idem ti ja, kad jednom vidim neka spodoba, miče se ispred mene u gustinišu. Ja se sagnem, a hitac pucijeće grrm, ko smrt otko sam. I? I ugledam ga. Strašan je bio. Crne brčine odu a dolgo. Strijelja očima spod zelenog šešira. Jel te vidio? Nije. Ja se natrag čučurim i čekam. Al niđe ga, ko da je u zemlji propao. I onda? I onda ti ja čujem neko šuškanje. Polako izvirim, a ono zeleni šešir šmugnu između grmlja i nestade. A Lane? Lane? A, eto, spasio mu ja život. I pustio ga u šum. Držite, Lane, ja odah prvo izvidnicu.
Magdaleno, zar si ti boš duhova? Dobro, ostao si živa. Ajmo. E, ludove, mogla si glavu izgubiti. Eto vas, Slavko iz duhova. Sad vidite ko noći jauče i bauče. A gdje je Lane? Od Slavka. A gdje je Slavko? Slavko! Slavko! Evo me. E, jesi kukavica. Šta kukavica? Lako je vama. Vi tamo skupa, a ja ovdje sam. A šta sam onda radio iza kamena? Pripalo mostra. Rugajte se vi, rugajte. Znamo li nismo ostali bez Laneta. Kako ono puče, drže mi se jedno. Jedno sam ga zadržao. Eno, ono da je pobjegao. Tu se on skriva. Ovo moja loga. Ajmo mi kući. Može se on vratiti. Taj se više neće vratiti, ne boj se. Kako znaš? Nije lud. Otkrili smo mu logu. Neće ni blizu. Zašto? Ih, pameti. Sretan je da je pobjegao. Boji se on više nas nego mi njega. Pa u njega je puška. U njega je puška, a u nas je zakon. Da ga prijaviš, ne gine mu robija. Ja bi ga prijavio. A koga bi ti to prijavio? Pa onog tko je bio. E, jes, presel. A ko je bio? Ajde, rec, ko? Kokalo. Smijte se vi, smijte. Ovo bi kokalo koga je ukokati. Vidi, ima prolaz. Thank you.
Šta ćemo s njim? E, siroče, sad da je ti. Ne boj se, prijatelji smo ti. Nahranit ćemo mi tebe, ništa faliti. Ajmo ga pustiti da vidimo što će. Ajmo. Ajmo. Ajde, dođi, dođi. Ajde. Sad je dosta bilo. Ima još nešto važno da se dogovorimo. Što to? Ajmo u kolibu, pa ćemo reći. E, ajde ti, Sokole. Tako je, jedan je član družine. Sad slušajte dobro. Dolan je to nikome ni riječ. Ovdje je sigurno samo dok nitko ne zna za njega. Tako je. Nikome ni riječ. Jedna časna riječ. Jest. Evo ruka. Evo ruka.